Čitavom nedelji u osnovnoj školi Svetolik Ranković u znaku obeležavanja dana škole. Tu su brojne priredbe, takmičenja u crtanju, u recitovanju, u pisanju, a danas u holu ove škole ugledni čas religije. O tome će nam nešto više reći nastavnica istorije Dragica Lovr. Nastavnica geografije i ja rešili smo da odradimo jedan saradnički čas iz razloga što u toku prvog polugodišta učenici šestog razreda baš obrađuju ove teme, kako na času istorije, tako i na času geografije. Zapravo ova tema je jako zanimljiva, isključivo zbog toga što često se susrećem sa negativnim komentarima o islamu kada na red dođe lekcija koju treba da predajem. Naravno da ja i tada radim neku vrstu radionica, jer deca uopšte nisu svesna koliko ove dve religije imaju sličnosti. Zapravo je to bio i cilj, da vidimo koliko su ove religije slične. Ovoj radionici dali smo ime Jerusalim sveti grad, jer je to zapravo grad gde se iz celog sveta sakupljuju vernici, gde se mole. Jevreji na zidu plača, muslimani u kupoli na steni, a hrišćani posećuju grob Isusa Hrista. Ono što je jako važno jeste da su oni obučeni onako kako se oblače vernici određenih religija. I mogu da vam kažem da su oni fascinirani time da cele poslednje dve nedelje koliko se spremamo samo o tome pričaju. Od same zore civilizacije praktično religije predstavljaju značajan aspekt svih kultura. Naši davni preci religijom su i verovanjima zapravo pokušavali da objasne i munje i zemljotrese, a kasnije religija je postala način da objasnimo nekako naš značaj i postojenje uopšte u ovom svetu. Pa jeste, ali ja bih tu dodala nešto drugo. Čovek ne mora da bude vernik, a da zna koliko je religija važna. Čovek ako je ateista i ako ode u inostranstvo, prvi sastanak na koji će otići biće crkva, jer je to mesto gde se okupljaju, da kažem, svi Srbi, svi Hrvati, svi muslimani, to je mesto gde će vas neko uputiti za neko probijanje kroz život. Tako da religiju treba poštovati i nadovezala bih se baš na ovu priču šta su deca naučila. Ako poštujete svoju religiju, morate poštovati i drugu. Oni su sada naučili, ako danas, sutra, kao turisti odu u neku državu ili neki grad, ako posete džamiju ili sinagogu, da znaju kako se ponaša u tim institucijama, i to je jako važno. Zajedničko ovim religijama je da su monoteističke. Koje su razlike? Da li su učenici tu imali neke nedoumice i pitanje? Pa znate šta, puno je tu sličnosti, više je sličnosti nego razlika. Pre bih rekla da su više razlike u oblačenju i u načinu ishrane. Pretpostavljamo da je bila velika zainteresovanost za spremanje ovog časa. Jeste, ali da budem iskrena, pitala sam ko želi da učestvuje, tako da u ovom saradničkom času ne učestvuju samo deca koje imaju peticu iz istorije ili iz geografije, ne, nego učestvuju učenici koji imaju, da kažem, slabije ocene, ali mi je ovo bila satisfakcija za dalji rad i baš su oduševljeni. Čak su me više iznenadili oni učenici koji možda ne paze na času, ali sada kada su obukli neku posebnu odeću, baš su se našli u toj ulozi. Selam aleikum, dragi moji turisti, ja sam vas pozdravio tradicionalnim muslimanskim pozdravom, što znači mir i spas Božjom žrtvom. Sada vas molim da me pozdravite sa aleikum selam. Aleikum selam! Moj izbor je bio da se pokrijem. Često se susrećem sa zajedljivim komentarima o pokrivanju. Zašto sam se pokrila? Kada sam pokrivena, zaštićena sam od pogleda drugih muškaraca. Nošenje hidžaba mi pomaže da se drugi usmere na moju inteligenciju, karakter, umjesto da me prosuđuju po spoljnim karakteristikama. Bez hidžaba ne izlazim nigde, a u kući me mogu vidjeti samo muž i najbliži muški srodnik. Ja sam pobožan Jevrej i danas nosim odeću kakva se nosila s početkom 18. veka. Mnogi jevrejski vernici iz celog sveta dolaze da se ovdje mole. Običaj je da na malom komadu papira napišete jednu ili više svoje pozicije ili želja i stavite male pukotine na zidu. Prema jevrejskom zakonu pisane molitve se ne smeju baciti ili spaliti i zbog toga dva puta godišnje se ove pisane molitve sakupljaju i sahranjuju na jevrejskom grobu na Maslinovoj gori. Muslimana je najvažniji dan petak. Tada se okupljaju u džami da slušaju progovor imama. Ono je prilika da se muslimani međusobno upoznaju. U džami može da bude i bilo koji drugi vernik, ali se mora pridržavati pravila ponašanja u džami. I suprotno, muslimani mogu da uđu u bližnjske hramove, ali se moraju pridržavati pravila u crkvi.
Lazar i Mihajlo, učenici su 6. razreda osnovne škole Svetolik Ranković, upravo su učestvovali u saradničkom času. Predstavljate i određenu nošnju određenih religija, koju? Da, mi predstavljamo nošnju muslimana. Ovakva nošnja se, mislim, ne baš ista, ali mi smo se trudili što da bude sličnija. Nosi se isto, skoro isto ovakva nošnja kod muslimana. Šta si ti naučio pripremajući se za ovaj čas? Naučio sam da sve religije mora se poštuju, jer inače bez poštovanja verovatno bi došlo do nekih problema ili nekih sukoba među religijama. Evo i tvog druga Mihajla pitamo, šta si ti naučio u okviru ovog časa? Pa naučio sam sve religije trebaju se poštuju, da ne moramo napraviti sve muslimane da osuđujemo zbog nekih koji ekstremno protumači Kur'an. Postoje li neka pravila, razlike? Pa postoje. Koje su najveće razlike, a koje sličnosti među religijama? Pa razlike su unutrašnje svake, bogomolje je drugačija. Kod pravoslavaca su freske na zidovima, u ovim džamijama su arabeske i tako, a sličnosti su ove tri religije što su sve jednobožačke. Mašo, evo i ti si predstavila religiju, koju? Islam. Govorila si upravo o tome zašto devojke biraju da se pokriju. Pa to je jedno pravilo koje se poštuje među narodom. Nekada u dalekoj prošlosti ženama je bilo dozvoljeno samo oči da se vide, a danas može cijelo lice. Ja se zovem Filip Švabić, a bilo mi je baš zanimljivo, bila je super atmosfera. Lepo smo vežbali i svidela mi se tema. Katolicizam, zovem se Lazar. Šta je to što je karakteristično za katolicizam i po čemu se razlikuje od pravoslavlja koji također spada u hrišćanstvo? Pa razlikuje se po tome što imaju oni vrhovnog poglavara, papu, i slično je zato što verujemo u jednog Boga. Zovem se Pavle Lošević. Reci mi, koliko je tebi sve ovo bilo značajno, koliko si se upoznao sa tim kako se treba ponašati kada se ode u zemlju druge vere? Pa treba, nikad ne treba omalovažavati drugu veru i svi smo mi hrišćani i pravoslavci i katolici i svi smo ljudi. Bilo mi jako zanimljivo, moje drugarice i ja pričali smo, ja sam pričala razlike katoličanstva od hrišćanstva, a ona je obrnuto, bilo mi je baš zanimljivo. Ivo i Đorđa, da pitamo koji je bio vaš zadatak u okviru ovog saradničkog časa? Pa ja sam bila pravoslavna hrišćanka i moj zadatak je bio da objasni kako se Biblija deli i šta Biblija sve sadrži. I šta sadrži? Da. Šta sadrži? Pa Stari Zavet je jevrejska knjiga i sadrži dolazak, opisuje dolazak Sina Božeg Isusa Hrista, a u Novom Zavetu je opisan Hristov život i delo. Pretpostavljamo da ćeš sve ovo što si spremala danas ovde pamtiti. Da, baš smo dugo spremali ovaj projekat, tako da baš sam ponosna na sve nas koji smo učestvovali. Šta je bio tvoj zadatak? Pa moj zadatak je bio da glumim katoličkog hrišćana. Meni se to jako dopalo, nisam imao neku tremu kad sam izlazio.